Mi smo budni 24 časa. Ne znam ako ti i zaspiš ili to. Ja sam budni. Ponekad, a vi ste svakako budni ili ste u pol snu, što je već opet. Da, tad sam najbolji. A ne smemo tako da vozimo. Ne, zato sam ja pešak, pošto sam ja... Da vodimo program, kamo li da vozimo? Ali... Ne, program možda se... možda prođe u pol snu, ali vožnja ni pošto. Ni pošto, i to je ono. Dobro jutro želim, doktor. Se otpavaš i tako dalje. Pa je li to iko radi? Pa da vam kažem, negde se naša obuka svela na formu. Dakle, retko ko se bavi suštinom, obično dođete u autoškolu i šta znači ovaj znak, ne budeš i znao, 3 poena minus, ili koliko košta do skoro neka kazna. Dakle, suština je da moramo da se bavimo načinima izbjegavanja opasnih iznenadnih situacija i tako dalje. A to što ste pomenuli je svakako važno. Dakle, imate mnoge kampanje u svetu koje su posvećene baš umoru, posebno kod vozača teretnih vozila, dakle koji imaju te neke velike relacije i tako dalje. Dakle, to je jedan od faktora rizika koji je definitivno važan, ali ja bih se opet vratio na tu edukaciju i obuku koja je nešto najvažnije, čak je i važnija dosta i od represije. Da biste nekome dali znanje, morate mu i ponuditi neko znanje. Što se tiče motociklista, vi danas dani negde čini mi se da naš sistem edukacije i obuke nije prihvatljiv. Dakle, dolazite, radite neke osnovne elemente na motociklima koji su definitivno veoma savremeni u odnosu na naš sistem obuke i nažalost imamo to što imamo. Prošle godine 579 poginulih, od toga svaka deveta saobraćajna nezgoda sa smrtnim ishodom je sa učešćem motocikliste. I negde smo se malo sveli na senzaciju kad se to deši. Prošle nedelje smo imali toliki broj smrtnih saobraćajnih nezgoda. Dakle, još uvek negde mislim da je važno i medijski pričati, da je važno da svi zajedno se potrudimo da u saobraćaju budemo i tolerantniji. Definitivno je porastao i broj vozila, jako puno. Trenutno ih u Srbiji imate negde oko 2 miliona i svaki dan u Srbiju ulazi negde oko 360 novo registrovanih vozila. Dakle, svi zajedno, ima nas previše i moramo mnogo više voditi računa. Ali ima još uvek dosta onih koji nemaju kacigu dok voze. To možemo svakodnevno da vidimo. Ili oni nemaju, ili suvozač nema. Vi ste prošli put... Kako devojkam da se vijori kosa na vetru sa kacigom? Pa to je nemoguće. A zašto one i sedaju na motor? Pa, da vam kažem, motocikl je definitivno najpoželjnije sredstvo prevoza. Ja imam frizuru kao da se sviđa s motocikla. Čekaj, ti si upravo na motocikl. Kao da nisu imala lokaciju. Tebe je neko iz noćnog provoda dovezao. Dobro, sad vi krenite da maštate Mariću. Evo, ja ću da pomogu. Čekaj, ovako izgledaju devojke kad siđu s motora, bez kaciga. Ne, tako izgledaju devojke koje treba da sednu na motocikl. Suština je sledeća. Negde mi je jako žao što u, ne znam, 2018. godini pričamo o nekom leku koji smo trebali odavno da prevaziđemo. To vam isto kao sada da pričamo o velikim boginjama. Dakle, to smo prevazišli i jednostavno mi sada Agencija za bezbednost saobraćaja finansira jedan veliki projekat treninga bezbedne vožnje. Tako je, i dosta se putuje i radi po Srbiji što se tiče treninga bezbedne vožnje. Verujte... Šta može da se vozi bez dozvole? Bicikl, moped, pa da vam kažem, uskoro neće... Ne, za mopede imate sada AM kategoriju. Dakle... Pa ovi mali skuteri, to može. Do 2009. ko je imao B kategoriju položenu, ima upisanu AM kategoriju. Međutim, ja sam stručno da vam kažem malo protivnik svega toga. Bicikl je dozvoljno voziti bez ikakve dozvole. Jeste, bicikl, ali morate i tu znati pravila. Ako vozite po kolovozu... Ne, mountain bike je dozvoljeno. Jeste. Svaki bez dozvole. Ali, Mariću, nije pitanje dozvole. Negde smo svi mi malo skučeni tim zakonom. Suština je u edukaciji, da morate da znate šta može da vam se desi. Naše često pitanje je da li je bolje vas zaustavi policajac ili bandera. Šta biste više volili?
bolje. Pa naravno da je bolje da vas zaustavi policajac i negde mislim... I bolje da platimo kaznu novčanu nego... Nego da platite... Životom ili povredom. Ja sam negde sticajem okolnosti barem 2-3 puta u urgentnom centru tokom nedelje. Ono što mi vidimo... Čekaj, ti se nešto desi ili ideš da obiđeš? Ne meni, nego zbog kolega motociklista, zbog posla veštačenja i tako dalje. Dakle, ono što mi vidimo, ja bih voleo svako ko ne zna kako to izgleda da dođe da pogleda to. I definitivno posle toga, baš ste pomenuli zaštitnu opremu. Uložite u zaštitnu opremu onoliko koliko volite sebe. Pomenula sam jeste prošli put kad ste bili ovde. Gospodine Marić, vi niste bili tu kad ste vi lomili kacige prošlog puta. To su one kacige nekvalitetne koje se prodaju preko interneta za neki jeftiniji novac, a delo je primamljivo. I to nije zaštitna kaciga, da. Da vam kažem, Mariću, kacige i zaštitna oprema za motocikliste više uopšte nije skupa. Dakle, vi sad za protivvrednost 250-300 evra možete da se apsolutno opremite. I to više nije kao što je nekada bilo 90-ih godina, morate da izdvojite pola automobila, kupite zaštitnu kacigu. Dakle, suština je u edukaciji. Evo jedan savjet i roditeljima. Baš smo ova 2-3 dana imali situaciju da recimo majke koje negde po prirodi ne vole motocikl, brane deci da... odnosno mladima, već sa 16 godina vi možete da polažete za N kategoriju, da upravljate motociklom. Ono što je stručni savjet, svakako, nemojte nikome braniti. Jer doći će moment kada će oni, neko će mu dati da proba i obično ta jedna vožnja samo tu iza škole da probam je problem. Nemate zaštitnu opremu, nemate dovoljno puno samopouzdanja, malo znanja i tada nastaje problem. Pričamo često i o boji kacige i vi skrećete pažnju svim vozačima na to. Naravno, uočljivost je jedan od ključnih faktora da vas neko vidi. Obično je od 100 izjava u saobraćajnim nezgodama, u 90 izjava vozač putničkog vozila izjavi izvini, nisam te video. Negde neke novije studije pokazuju da je motocikl trenutno postao potreba u svetu i sve više će ih biti. Dakle, molimo vozače da obrate pažnju na motocikliste. U Londonu je sad jedna studija završena, kaže da otprilike vozače automobila troše 44 sata godišnje na traženje parking mesta. Dakle, to vam je cela jedna radna nedelja koju izgubite da nađete parking mesto. I definitivno... Kako ste pravo? I definitivno motocikl postaje potreba, ali motocikl moramo jednu... Ne, lakše je s motociklom se probija kroz gužu. Pa naravno, lakše za parking. Ne, između automobila, kad je krkljanac, je to dozvoljeno? Naravno da nije dozvoljeno. I sada, ali već postoje načini... To se radi, naravno, ali postoje načini, recimo Francuska, koja promoviše takvu vožnju. Imate upravljača puta koji pravi one takozvane levke da motociklisti mogu prvi da stanu. U Americi je to već u nekim državama postalo dozvoljeno. Dakle, moramo prilagođavati sistem. Ne možemo živjeti u kamenom dobu za takve stvari. Negde motoindustrija u Evropi vredi preko 26 milijardi evra trenutno i zapošljava skoro 170 hiljada ljudi direktno u motoindustriji. Dakle, to vam je trenutno najveća privredna grana u Evropi sa najvećim razvojem. Dakle, idemo na to da smanjimo broj poginulih, a da povećamo upotrebu motocikla. Pričali smo o obuci koju organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Poslednje gde ste bili, to je Inđija, je li tako? Da, Agencija za bezbednost saobraćaja već drugu godinu sprovodi treninge bezbedne vožnje. Negde u Evropi trening bezbedne vožnje je prepoznat kao najznačajnije da kažem, oružje u borbi protiv nastradalih motociklista. U Italiji je prošle godine sprovedeno za 3200 kandidata. Ovi treninzi se sprovode drugu godinu, realizuje ih Asocijacija za bezbednost motociklista i ide se po najugroženijim opštinama po broju stradalih. Također, tu su i treninzi za mopediste. Šta je bitno kod vozača mopeda? Negde ta svest o korišćenju zaštitne opreme kod vozača mopeda na niskom nivou. Prošle godine smo imali 59% smrtnih saobraćajnih nezgoda gde vozači mopeda nisu koristili kacigu. Jednostavno, veličina motocikla ili mopeda ne određuje stepen vašeg stradanja. Da li će vas neko udariti na sportskom motociklu pri bočnom sudaru ili na mopedu, kakve veze ima vi kada udarite glavom bez kacige okolo? Prošle godine ste uspeli da obiđete oko 25 nekih lokalnih samouprava gde ste održali obuku i predavanja.
A zašto je opština Inđija jedna od najproblematičnijih, najugroženijih? Najugroženijih, gledajte ovako, gleda se po broju nastradalih, gleda se po indikatorima bezbednosti saobraćaja, ali ne bih sada suviše stručno ulazio u načine, detalje, hedonove matrice, kako se biraju te opštine, uglavnom se na stručan način biraju i ide se tamo gde je najviše potrebno. I to je ono što je važno. I za kraj savjet za ove vrele dane, vreo asfalt, mnogi su na motociklima, šta da radite? Suština je koristite zaštitnu opremu. Sada trenutno imate i takozvane te light varijante opreme koje su prilično jeftine, ali imaju sve protektore. Za vozače automobila, juče smo imali vožnju, ponovo je neverovatno koliko ljudi ne koriste migavac. Ali neverovatno, taksista je mene lično isekao, pa kaže, druže, ja zarađujem za hleb. Kakve veze ima hleb što nisi dao migavac? I odmah su nam negde svi krivi, od Donalda Trumpa do predsjednika mesne zajednice, samo mi jednostavno nismo krivi. I to su sve te neke naše tradicionalne, samo ću minut da stanem na mesto na koje ne treba. To znači pravila moramo poštovati. Pravila moramo poštovati jedni zbog drugih, jer ako mi sami sebi ne pomognemo, niko na ovom svetu nam neće pomoći. Motociklisti su postali politički pokret. To je tako već decenijima. Od Anđela Paka, koji su simbol protesta u Americi 60. godina i do danas imali su toliki filmovi. Evo, oni su nedavno posjetili Jagodinu, ugostio ih je Dragan Marković Palma. To je bio spektakl, ljudi su imali podozrenje kakvi su to ljudi. Oni su mislili da su to neki razbojnici, kriminalci, da će opljačkati Jagodinu. Oni su se ponašali jako pristojno, kulturno, sve su plaćali i ljudi su bili oduševljeni. A često nas posjećuju i noćni vukovi Putinovi, imamo i ekspozituru ovde. Kad su pre nekog meseca krenuli u Bosnu i Hercegovinu, zaustavljeni su na granicama, jer su tamo vlasti u Sarajevu smatrale da je to ruska invazija na Bosnu i Hercegovinu, da će da otmu ne samo Republiku Srpsku, nego i celu Bosnu. Pa da vam kažem, svako vidi ono što želi da vidi. Suština je sljedeća u motosvetu. Jesi ti Anđeo Pakao i noćni? Ja sam neko ko se bavi bezbednošću motociklista i mi smo tu... Čekaj, nima da si ti protiv Anđela Pakla? Nisam, ja protiv ni noćnih kukola. Smeješ da kažeš nešto? Evo, vreme se razbudimo. Ja smem da kažem sve, dakle, nije suština u tome. Suština je da u motosvetu imate danas od hirurga, dakle, ljudi koji se bave ozbiljnim poslom... Evo ga, najbolji Putinov prijatelj, vođa noćni, je hirurg. Tako je. Dakle, suština je da nas spaja sloboda pre svega, jer motociklu kažu da je to jedini lanac koji oslobađa u životu. Dakle, ono što vam daje slobodu, daje vam jedno druženje. Nađite mi vozača automobila koji se uz put pozdravljaju kada prođu jedni pored drugih. Ja vam garantujem da ni... Uz psovku ima? Uz psovku se pozdravljaju. Uz psovku, da, ali kada prođete... Ne postoji psovi danas među motociklu? Naravno da postoji. Ja vam garantujem u bilo koju zemlju svijeta da odete, da imate bilo kakav problem sa motociklom, svako iz moto zajednice će vam prići u pomoć i imat ćete sve kao da ste kod svoje kuće. I negde to je neko nepisano pravilo, mi smo mali kao zajednica, ima nas svega 2% u ukupnom broju registrovanih vozila i mislim da svi treba da gajimo te neke elemente kakvi se gaje u moto zajednici. Naravno, sve ima svoje ekstreme, njih treba rešavati, posebno recimo problem alkohola ili tako nekih stvari, ali opet kažem, to je samo jedna grupacija motociklista koja na motoskupovima radi takve stvari. U suštini, to je negde nešto što svakako treba razvijati i podržati. Hvala najljepše, Vladimire, na gostovanju u našem jutarnjem programu. A, dragi gledaoci, vreme je da čujemo najvažnije vesti iz zemlje i sveta.